Ništa. Ako ne dođete 19. u Tekeriš, ima ceo njegov govor da snimim i da pustim. I neka ostane zabeleženo da je Vučić rekao da će prekopati front Cerske bitke stojeći ispred spomen kosturnice gde je sahranjeno 3.500 cerskih junaka i verovatno će na to dodati kako su se cerski junaci borili za to da im posle 110 godina neko prebacuje kosti tamo ovamo ili još gore baca, da bi Srbija postala napredna država oslobođena od svakog identiteta koji je usporava ka napretku. I na kraju će dodati živela Srbija i zagrmeće marš na Drinu. Potovi će mu euforično tapšati, a onda će verovatno izaći neko iz Rio Tinta da im uveliča ceremoniju i da kaže kako će projekat biti dostojan cerskih junaka i ceremonija će se završiti ožderavanjem uvaženih zvanica u nekoj vinariji na Fruškoj gori za pokoj duše besmrtnih. Ovo je objava Ane Pavlović na društvenoj mreži X. Ističemo je jer je izuzetno precizna.